Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezde TV. Dobrodošli u novo izdanje emisije Nema roštiljanja. Moj današnji gost je Lazar Nikolić, koji mi je rekao da ne igra često stoni futbal, međutim, videla sam da ti dobro ide, pa me možda i ne raduje toliko što danas imamo priliku za ovakš. Dobro, vidjet ćemo kako ćemo. Imao sam možda par puta prilike da igram. Ne igram ovakve društvene igre, ali vidjet ćemo. Koji rezultat prognoziraš za kraj? Hajde da od toga krenemo. Ko će pobediti? Pa nadam se da ću ja pobediti. Sa pravom mi ne daješ prednost. Možemo da krenemo sa igricom. Igra se do 9, to je ono što znaš. A pretpostavljam da znaš i da ćemo pričati. Malo da se ovako pohvalim se ja. Dogovorili. Probali smo pre ovog snimanja, mnogo ti bolje ide nego meni, ali eto imat ćemo priliku da vidimo na kraju ko će to triumfovati. Ovo je početnička sreća. Reci mi ovako, s obzirom na to da je stoni futbol, evo barem ovaj minijaturni, nešto što nas asocira zaista na detinjstvo i na sve one igrice koje smo imali prilike da igramo kada smo bili mali, šta si to, golman nije bio na mestu, 2-1. Koje su te igrice koje si ti imao prilike da igraš kada si bio mali? Uglavnom su to bile neke video igrice ili sa društvom futbol. Uglavnom je bio taj neki futbol sa društvom i... To je neizbežno, je li tako? Da, tako je. Tako da to nisam nikad ni odbijao. To sam uvek prihvatao sa zadovoljstvom. Iako si ti nešto mlađi, znamo da one generacije malo starije od tebe vole da kažu... Dobro ti je išao iz toni futbol. Vole da kažu kako su oni stalno bili na ulici, igrali futbol, ovi mlađi su uvek neke igrice i telefoni. Kod tebe to nije bio slučaj, jel? Pa nije. Ja sam to neka generacija koja je posljednja, recimo, da je na ulici igrala futbol i bila je bez telefona. Tako da upatio sam. Ubio autogol. 3-2 za tebe. Imao si priliku da uživaš u tim igricama. Pa tako. Jel tako? Tako. Možeš li da mi kažeš da li su te roditelji jurili da se vratiš kući? Tako je, uvek. I da li su uspevali da te nađu? Kada god izađem, uvek su me jurili da se vratim u kući. Jer se dešavalo da izađem ujutru i tek uveče dođem kući. Znači, moraš da dođeš na ručak i ostalo. Bilo je povuci potegni, jel? Trebalo tako da bude, ali uvek sam izbjegavao. Kaži mi, drugari sa kojima si tada igrao futbal, da li ste danas u kontaktu i koliko su ti neka drugarstva iz tog perioda opstala? Pa najviše sa Veljkom Nikolićem, s njim sam u najboljem i odnosu i u kontaktu, tako da evo sad se ispostavilo i da smo zajedno u Crvenoj zvezdi. Pretpostavljam da si kao i većina dečaka koja je igrala fudbal na ulici sanjao da ćeš postati profesionalni fudbaler. Sad sam ja malo zastala da mi ne daš gol. Golman je na mestu, tako da pretpostavljam da ti je... 4-4. Nije bio na mjestu danas, jel? Nije bio na mjestu danas. Razgovarat ćemo posle emisije, on i ja, a reci mi, eto, pretpostavljam da je sam bio upravo da postaneš fudbaler ili si možda nešto drugo želeo kada si bio mali? Pa nije, iskreno, samo fudbal bio u glavi i živim za fudbal. Tako da... Vrlo jasno, jel? Samo mi je fudbal u glavi. Reci mi, ko ti je bio uzor kada si bio mali? 4, malo spore treba da ispričamo još nešto. Idol mi je bio Ricardo Kaká. A reci mi... Volao sam da gledam i Milan. Tako da on je bio nekako idol. I želja za odlaskom u Italiju, je li tako? Tako. Ko je u tvojoj porodici takođe prati fudbal? Odakle ta ljubav kod tebe? Pa svi. Deda, otac, tako da svi su nekada trenirali fudbal. Deda mi je bio dobar fudbaler. To svi mogu da ga pohvale, tako da možda sam nešto od njega nasledio. On je igrao štopera, tako da sam mogući od njega nešto nasledio. Pa sjajna priča, da li imao savete za tebe kada si kretao da se baviš futbolom? Pa da, uglavnom su to saveti, ali i podrška, velika podrška. Ko je danas najponosniji na tebe? Pa sigurno roditelj. Roditelji sigurno. Lep gol, priznat ćemo je bio sjajan. Ja ne pratim baš rezultat. 6-5 vodiš i dalje, ne brini. Znači, roditelji spomenuo si... Da, oni su mi najveća podrška, tako da... Spomenuo si sestru, otkrio si mi da nije igrala sa tobom fudbal, to je redak slučaj. Pa nije, ja sam više sa tatom igrao u dvorištu, tako da sa otcem sam igrao svaki dan, kao dete. Sjajan način da se zavoli fudbal, je li tako? Tako. Reci mi, kada dođe vreme za školu i kada dođe vreme da roditelji ne samo te
Ovo je bio levi bek, ali sjajan gol. A dobro. ne samo kada dođe vrijeme za ručak i za to zvanje dođi kući, šta je bilo kada dođe vrijeme za školu? Omiljeni predmet, šta si volao u školi, šta nisi? Po školi sam volao iskreno matematiku, sam još volao, ali sam znao i da pobegnem sa časova zbog fudbala. Zbog fudbala, jel? Fizičko nisam propustio, tu se znalo da igramo fudbal, tako da sam znao da je pobegnem sa časova da bi otišao čak i na drugi trening. Tako da volim trenirati. Uvijek si bio vredan, jel se čuo utisak da ti nikada nije bilo teško da treniraš? Nikada, što se tiče treninga i fudbala, nikad mi nije padalo teško i uvijek sam čak pobegnem iz škole da bi otišao na drugi trening. A recimo, eto, spomenuo si da si volio matematiku, to znači da si bio dobar džek i da tvoji roditelji tu nisu imali muke sa tobom. Hajde da čujemo odgovor neko što proglasimo pobjednika. Onako. Nije baš, bio sam vrlo dobar djak, tako da na prvom mjestu mi uvijek bio fudbal i uvijek sam bio fokusiran na fudbal, nekako škola mi je bilo u nekom drugom smjeru, tako da... Ali se nalazilo vrijeme i za to svakako? Tako, naravno. Nalazi se sigurno vrijeme i da igraš stoni fudbal, iako si mi rekao da nisi? Pa dobro. Malo. Sa društvom kako kad, ali... Sada ću da te pohvalim, s obzirom na činjenicu si pobedio 9-6, bila je jedna interesantna borba, moramo da priznamo. I jedna lepa priča o djetinjstvu i o tome kako se upornost isplati. Čini mi se da je to možda i neka tvoja ključna poruka. Pa jest, upornost nikada ne treba odustajati od svojih ciljeva i treba uvijek naporno raditi i ciljevi će uvijek doći. A evo vidimo i po ovoj pobedi, ja ti čestitam. Hvala puno. Nisam ovog puta imala priliku da pobedim, ali nema veze, sjajno smo se zabavili, a vi ostanite u Zvezdi TV.